jednog vrlo kvalitetnog i vrlo modernog PVO sistema za Vojsku Srbije. Nije zgodno sad da se o tome kaže koji sistem, zato što su to još neke poslovne tajne. Čuo sam S-400. Pa nemoj sad S-400, ali nemoj sad da nagađamo, znači kad je u pitanju prodaja, kupovina takvog sistema, a pare su već obezbeđene, Srbija je obezbedila pare, nikad prodavač, ruska strana ne voli puno da se o tome priča u javnosti, zato što onda drugi potencijalni kupci postave pitanje, a po kojoj ste ceni to prodali Srbima, možemo li mi po istoj ceni ili ćemo mi jeftiniji i tako dalje. Tih kandidata za taj sistem